Napolju ekipa je jako lijepo vrijeme, ako niste znali. Ne možeš ni snimat u sobstvenoj kući, evo vamo, Belma snima s drugim telefonom. Nije veze, malo ćemo baciti taj kadar. Samo je malo ružno krenula telefon. Okrenula ga je uspravno ili van ga... Kako su ono kada, nije vodoravno, vodoravno je ovako uspravno i lokomito. Veliki pozdrav, dragi moji, kako ste mi ovog dana? Nadam se da ste dobro i da ste raspoloženi. Odavno nije bilo videa iz kuće, ali evo nas napokon jedan video i jedno obavještenje za vas, ali prije početka videa veliki pozdrav ide za Ivanu, Gabrielu i Veru. A sam trebao poredati možda po starini, možda ide Vera prva, pa ide Ivana, pa Gabriela. Naravno, pozdrav vidi za Sinišu i za Marka. To vam je moja nova firma, ekipa i to su poslanici te firme, ekipa, moja lijepa, poštena. Doće vrijeme pa ćete upoznati njih, snimit ćemo i U neka... četvrtak bio četvrtak 4.5. tačnije sam išao gore da dam otiske, dao sam otiske za novu firmu, firma se zove Starline Solution. Nema puno kamiona, ima 6 kamiona ekipa. Pa vidjet ćemo, evo, neću vam ništa govoriti ni gdje se radi, ni šta se radi, ni kako se radi. Uglavnom, vozimo po Evropi, kamion vam neću otkrivati, to ću vam ostaviti naravno za specijalni video. Ja znam koji ću kamion zadužiti, ali evo vama ću ostaviti da malo razmišljate o kamionima. Može biti MAN, može biti Scania, može biti Mercedes, može biti Volvo. Vidjet ćemo. Nebitno. To je nebitno. Uglavnom, ekipa za Njemačku nema ništa, pa sam se odlučio opet na ovaj korak. Znači, dogovorio sam se s čovjekom da mi uradi papire. Sad dok sam bio gore u Njemačkoj, dok sam malo radio, vrtio, čovjek mi je u međuvremenu završio papirologije, nisam puno čekao, pravo da kane na 20 dana. Ja malo ležim ovdje, ovako, opa, opa, malo ležaja, Belma tamo snima sa svojim telefona mene, ali opet... Ja bih da iskoristim priliku, samo molim te da pozdravim ovog Emira sa argumentima. Kojeg je bre? Sa argumentima. A, pozdrav veliki za Emira s argumentima. Sad je on ljudi moji s argumentima, on je bez On je bez argumenta. argumenta. Ali ja veze o to, potom, onaj. Uglavnom, eto, to vam je novi video, hoću da vam kažem ta nova dešavanja. Znači, vraćamo se na evropske ceste i evropske drumove, vozi se sve i svašta, bit će Španija, bit će Norveška, bit će Švedska, bit će Francuska, bit će Engleska, neće biti Engleska, lažem. Pretjerao, htio sam umjesto engleske reći francuska, ali odem jezik, pa rekao engleska. Uglavnom, ja malo evo ovako ležim ovdje, uživam sa selfie štapom, snimam, selfie štap je u ruci ekipa, šalim se naravno. Želio sam samo da napravim ovaj video, kako bi vam eto rekao, gdje smo, šta smo i kako smo. I eto ga. Eto ga ekipa, išao sam gore, počinje nam rati Abbas Seid, njega ste upoznali isto, njega sam isto doveo ovde, Dajđu sam doveo, Dajđa počinje sa mnom, ja mislim, zajedno rati. Mi sad trenutno čekamo licencu ekipa. Licenca se ta čeka neki 2, 3 dana, 4, nebitno, uglavnom mi smo bili u četvrtak dali otiske, sad ako su oni poslali u petak za licencu, znači, faktički subota, nedelja, ponedeljak, utre, oko srijede, možda to trebalo da bude i gotovo, ali sad ne znamo, ćemo mi ići sad u četvrtak, ne vjerujem da ćemo ići u četvrtak, to bi najbolje bilo da bubam krenemo u nedelju ili u ponedeljak, pravo da vam kažem, jer da nas ne fata džaba vikend pauza. Objasniću vam iz kamiona princip rada firme, kako radi, šta radi, čime se bavi, šta se vozi, vidjet ćete sve ćemo snimati, uglavnom, rekao sam ono najbitnije što sam htio da kažem.
Neću vam govoriti keško lica, kakve su pare. Pare su dobre, pare su solidne. Vidjet ćemo šta se radi, kako se radi. Sve u superlativu kad pričate s ljudima, ali kad sjedete vi, onda tek to dolazi, da li je to to, da li nije to to. Ali ja mislim da je to to, po mojom mišljenju. Čovjek je na mjestu, koje me prati na Facebooku, Instagramu ili na mojoj onoj stranci Kiko Driver fan page na Facebooku što sam napravio. To je, napravio sam strancu ekipa moja tu namjerno zato što na Facebooku je limitirano na 5000 ljudi, imam zahtjeva brukva, ne mogu ljude da prihvatim. Pa ko želi da zaprati na ovom, kako se zove, na Facebooku strancu moju, znači Kiko Driver fan page, stranca se zove ekipa, svi ste dobro došli. Zapratite, jer na Facebooku, opet ponavljam, imam 5000 ljudi. Neko, ako se neko, ako neko ode, ja samo prihvatim nekog drugog, ja se izvinjavam što vas sve ne mogu dodati, ali šta je tu je uglavnom. Evo, napravio sam ovu strancu, pa možete se tu preplatiti. Belma zove Abdullaha, a ja, ekipa, uživam u kući, laganica, čekam ovo da krene, iskreno vam budem, jedva čekam da startam. Možda ekipa vozi se u firmi svašta. Pričao sam s ovim gazdom, s direktorom, možda, da bude i van gabaritna prikolica jedna, pa ako bude, naravno, samo miške, samo pozitiva, idemo voziti i van gabaritni transport, što da ne. Tako, ekipa moja lijepa, evo, ko tam, šta vam još mogu reći, ali rekao sam vam sve u suštini. U suštini sam vam sve rekao. Nemam više pravo da vam kažem sve kontam po glavi, imam li još šta da vam saopšti i da vam kažem. Ali, nema. Šta je, Belmine? Želim se. Samo se ti ženi, Jarane, ja neću. Mene dosta i ova jedna, Jarane. Pobježa napolje, šuti. Dobit ću batine. Eto, ekipa, evo, sve sam vam rekao što sam trebao da vam kažem. Vidimo, naravno, onaj... Velmo hoće da traži Abdullaha, ali tu je negdje on s biciklom se vozika. Onaj... Sve sam vam rekao, hoću samo da napravim odjavu, znači, vide, da ne bude... Da ne bude onaj... Da malo ja ustanem ovako, pa da se... Normalno, ne mogu čitati video, ležim, znači, uglavnom. Kontam, imam još što da vam kažem, ali nema ekipa. Nema, sve sam vam rekao sam vam većinu, suštinu. I to je to, vidimo se, znači, ekipa, kad budemo pravili, ili kad budemo išli do kamiona. To će biti to, godan ostatak ovog dana. I čao!